A ovog jutra imam i gosta, kao što smo već najavili, Aleksandru Mandić, inače autorku knjige Odrešena Neman. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu, bolje vas našli. Vi ste bili goste naše radijske emisije, mi smo uputili naše slušaoce o čemu se radi. A sad recite našim gledalcima zapravo o čemu vi pišete, i to je autobiografska knjiga što trebamo naglasiti. Jeste, to je autobiografska knjiga, ispovest u stvari, svega onoga što sam ja doživjela i preživjela kao dete. Ja sam inače rođena u Hrvatskoj, tamo sam živjela i rasla do svoje 15. godine. I tamo su mi se izdešavale mnogo ružne stvari. Znači, kad je počeo rat 1991. ja sam imala 11 godina, sestra mi je imala 9. 1993. godine sam izgubila oca. On je poginuo zajedno sa njih 22 na jednom vrhu koji se zove Mali Alan, to je na planini Velebit. Bio je, ne samo on, nego svi koji su bili s njim tog dana su bili izmasakrirani. Jedva smo ih prepoznali, oca posebno. Da ne idem u detalje, ali eto, nakon toga svega 2-3 dana majka mi doživjela nervni slom. I od januara meseca, da kažem, do septembra ona je uglavnom provodila vreme u bolnici. Svega 2 puta je došla samo kući. Kada je došla septembra, stanje je bilo malo bolje, ali jednostavno ona nije mogla da se pomiri sa tim da je izgubila supruga. Moj otac imao 39 godina kada je poginuo. Rat je bio, takva je situacija bila da se stvarno se teško živjelo i mislim da se ona bojala da se ta bolest njoj ne povrati kako ona nama ne bi u nekom smislu naškodila. Tako da nam je jasno rekla i meni, mojoj sestri, šta ima u planu da uradi. Uopšte nisam to shvatila kao šalu, nego vrlo ozbiljno, ali nisam znala kad će to da se desi. I te večeri, pošto za vrijeme rata nismo imali struje, tako ležale smo nas 3, razgovarale o svemu šta se desilo, kako u stvari mi smo nju bodrile kako treba da nastavimo dalje, da živimo, jer nismo jedine, međutim nije mogla. Ona nam je tačno rekla zgradu, sve nam je opisala šta i kako će da uradim. Da bi odmah sutradan, ja sam stvarno otišla u školu, ali sam je molila da ostanem tog dana kod kuće sa njom, međutim ona mi to nije dozvolila. I kako sam ušla u odelenje i sela, istog momenta je došao direktor da me pozove i da mi kažu da je, eto, ona je, da kažem, izvršila samoubistvo, baš u toj zgradi, baš na tom mjestu, baš onako kako nam je opisala. Znači, u godini dana sam izgubila oba roditelja. Ovo je izuzetno teška životna priča. Recite mi, koliko je bilo potrebno vremena da ovo napišete? Pa sve je to došlo vrlo spontano. Ja jesam jedno vreme razmišljala da li ja to treba da uradim zbog sebe, prvenstveno. Drugo, ove godine se navršava 20 godina kako su meni roditelji nastradali. Ja sam negde osjetila potrebu da ja jednostavno na neki način moram nešto da uradim kako ne bih dozvolila da se to zaboravi. Jer taj zločin koji se desio, nekako su svi su ga onako zanemarili kao da nije bilo. Ne može da se kaže da nije bilo, jeste bilo, zato još uvijek niko nije odgovarao. Ja i moja sestra smo tada jedine bile u bivšoj Republici Srpskoj Krajini koje smo ostale bez oba roditelja u jednoj godini. Ona je imala, ja sam imala 13 godina, ona je imala 11. I nas dve smo živjele same u ratu još 2 godine. Sve do 95. dok nije bila Oluje. Vi ste prvu promociju održali u Domu kulture 29. juna. Bila je prepuna sala, mnogi je zainteresovala vaša knjiga. Kakav je to osjećaj? Pa ja ću vam reći iskreno da ja nisam ni svesna. Meni je jako bilo teško. Tu večer tu je bio moja porodica, moja deca. Ja sam i njima tu knjigu posvetila.
prijatelji, kolege, kako moji, tako i mog supruga. I koliko god, dok sam pisala knjigu, ja sam knjigu napisala za mjesec dana. Nijednog trenutka se nisam vratila da pročitam šta sam napisala. Ni dok sam je prekucavala, apsolutno nisam pročitala ni jednu jedinu reč. Vi nastavljate sa svojom promocijom. Da. Recite nam gde, kada? 3. i 4. augusta je promocija u Beogradu. 4. je godišnjica Oluje, to je već tradicija da se pale se sveće, pa rastos, ima protestna šetnja i nakon toga će biti i promocija knjige, jer i tamo vlada jako veliko interesovanje, jer do sad niko nije nešto ovako napisao, ni slično čak tome, jer ja sam vrlo intimne stvari tu napisala i ljudi mi ne veruju da nisam vodila nikakav dnevnik, nego to je jednostavno sve išlo onako iz glave i toliko su sveža još uvek ta sećanja. I mnogo mi je teško bilo u nekim situacijama kad mi ljudi kažu zašto to ne zaboraviš, pa to je nešto što se ne zaboravlja i ja ću s tim da živim do kraja života. Samo što ja to malo stavim u drugi plan, ali naravno da naiđu trenuci kada se to sve povrati i kada se setim ama svakog detalja i reči, pamtim i rečenice i nije potreban bio nikakav dnevnik. I osjetila sam stvarno veliko olakšanje. Ovo, nadamo se da neće biti jedina knjiga, da ćete nastaviti i dalje da se bavite ovim. Pa ja se nadam. Ja se stvarno iskreno nadam, ali eto, moja je želja da ne napišem nikad više ovakvu knjigu. Ja vam želim puno sreće u daljem radu i nastavite samo tako. Hvala. Eto, toliko za ovo uključenje. Čuli ste autorku knjige Odrešena Neman, Aleksandre Mandić, zapravo autobiografska knjiga. Aleksandra, želim vam prijatan dan i svim gledalcima televizije Most. Hvala Jelena, pozdrav tebi, gošći i naravno ekipi u Gračanici.